definitivno nismo gubili vreme. Radili smo na oporavku sportske povrede koja je zadala dosta problema. Naravno, kao i svi borci, i mi smo pokušali da idemo glavom kroz zid zbog nedostatka sredstava, zbog mnogih stvari sa kojima se praktično borci u regionu, ali i svetu suočavaju. Naravno, sve smo to uspeli da prevazićemo, zahvaljujući i sponzorima, zahvaljujući Dražanu Forgaču koji je to bio sa nama, zahvaljujući generalnom sponzoru Integri, i uspeli smo da izađemo iz te sportske povrede daleko pametniji i zreliji i da poradimo na nedostacima koje je Marko imao, ali govorimo i o mentalnim nedostacima, govorimo o ostalim fizičkim nedostacima i svemu onome što je dovelo do te sportske povrede. Danas smo ovde u ATT-u Zagreb, pa logičan sled, imamo jako dobru saradnju. FNC organizacija je zapravo organizacija koja je onako čvrsto stala iza Marka i predstavlja temelj njegovog napretka, razvoja i svega onoga što će se u njegovoj karijeri u buduće dešavati. Danas smo ovde, verovatno kroz dve nedelje ponovo, a u buduće još više i u nekoj perspektivi definitivno centrala ATT-a Miami. Marko je mlad čovek, nebitno kakve su njegove izvedbe ovde u kavezu, na borilištu, kakav je on kada se pojavi pred publikom i tako dalje. Obično ljudi ne znaju ni deliće onoga kakav je čovek iza scene, ali mi treneri prosto to moramo da znamo i moramo da pratimo. A ja znam da on nije dovoljno zreo, kao što niko ne može sa 20 godina biti dovoljno zreo za neke rezultate ili za neke generalno postupke u životu koji ga kasnije mogu skupo koštati. Radili smo dosta na prosto njegovom osjećaju za te momente kada je potrebno usporiti, kada je potrebno povući se, kada je potrebno spustiti ritam. U tome nam dosta pomaže Marko Dimitrijević, trener koji sada sa nama radi ne samo na sportskom oporavku, nego na oporavku uopšte, na kondicioniranju i svemu onome što će praktično dovesti do toga da Markova izvedba u narednom periodu bude neuporedivo bolja. Mi imamo sada jako dobru saradnju, mi smo sada jedan veliki tim, da tako kažem, koji radi bukvalno na svim aspektima borenja, treninga, života i to je praktično neki cilj da on sad u naredni meč uđe potpuno spreman, ali ne povređen. Jer prethodni meč je radio, boga mi, ozbiljno povređen, radio je na injekcijama protiv bolova, kažem, sve su to neke stvari za koje smo mi znali da, eto, eventualno ne valjaju, ali u nekim momentima čovek veruje da ćemo proći bez neke veće kazne sa njim. To nije bilo tako, mlad je čovek bio, spržili smo ga do krajnjih granica, postigli nešto što mnogi ne postignu ni za 10 godina. I kada smo došli do onog stabilnog temelja i kada smo dobili ljude koji su stali iza nas i u finansijskom, tom sponzorskom smislu, onda smo rešili da radimo na pravi način, odnosno da ništa ne prepustimo slučaju, nego da svaki delić njegovog trenažnog procesa bude vrlo pažljivo isplaniran. Sa tim dolazi zrelost, sa zrelošću dolazi i ona činjenica da čovjek može mnogo duže da traje, što u krajnjem nekom ishodu, iako mi ne gledamo u neku pretarano daleku budućnost i nastojimo da on ne izgubi u jednom meču, definitivno to nije dobro i niko ne može reći koliko će neko trajati. Nama je cilj sada da Marko što duže traje, da Boga mi potraje do 40. godine, a kada dobijemo jednu zrelu verziju Marka, zdravu i fizički, i naravno i mentalno, naravno će za publiku uvek biti ono što publika želi da vidi, pa će nekada izgledati da nije baš najzdravije i mentalno, ali sve će to biti rađeno sistemski, ciljano, da bismo dobili najbolju moguću verziju Marka koja može najduže da traje. To je suštinski cilj. Na svu sreću, Marko još uvek nije odleteo. Možda jeste malo poleteo, ali nije odleteo. Tako da nemam toliki problem da, kada malo poleti, nemam toliki problem da ga spustim na zemlju. Sluša me, razume da sve ono što radim je u njegovom najboljem interesu. A da, ni mi sami nismo očekivali da će se njegova popularnost podići do tih granica, pored svih tih mogućih otežavajućih okolnosti koje smo imali, a pre svega činjenica da nije mogao da izlazi na borilište, jer ono što svi mi znamo jeste da najveća popularnost zapravo dolazi od onoga što radi u kavezu, odnosno borilištu, a sad, pošto to nije mogao da radi, posvetili smo se to malo nekim igricama, malo sam ja ušao u te TikTok vode i ispostavilo se da smo i u tom svetu dobra sinergija i da možemo da napravimo i kao takvi dobre rezultate. Očekujemo sada i neke ponude za snimanje filmova
jer su nam mnogi rekli da je naš odnos i sve ono što prikazujemo u tim našim šalama, igrama, zapravo filmski i da tu treba poentirati, da to treba materializovati. To je samo nešto što ja kažem, to je dodatna oprema za ono što već on jeste, a ono je dobar borac. I sve će to imati apsolutno smisla dokle god bude pobeđivao i nijednog momenta ne sme da izgubi iz vida činjenicu da on mora da pobeđuje jer je to temelj našeg uspeha i popularnosti. Sve ostalo što dođe, dođe samo kao neka dodatna stvar koja nam ono što je naš temelj može samo da očvrsne. Boga mi, držao sam ja njega zaključanog ispred sale, držao sam ga i daleko i blizu sebi. Sve moguće što smo radili bilo u njegovom interesu, ali ne znam koliko je bilo u mom interesu. Ono što je... Ljudi, spasite me, ne mogu još. Što kaže Koki, ovaj... Spusti se da te vidim. Ovaj psihički slučaj me ne pušta iz kaveza. Kaže, imamo tog jednog našeg tajnog obožavatelja koji nam stalno piše. Pa onda Marku govori kako on treba da se skloni od mene, da ću ja da uništim i njega i karijeru, da sam ja jedan samoživi gad. A ja stalno govorim, ja ne znam samo koliko ću ja potrajati u celoj toj njegovoj energiji u tom ludilu. Šta će njegova popularnost njemu uraditi, ja ne znam, ali nisam siguran da će se po mene dobro završiti. E, to mi je mnogo interesantno. Cela ta priča je počela od podcast inkubatora kad smo bili kod Petraka. Ja tada nisam znao, naravno mi smo bili u emisiji, ali su prijatelji koji su bili sa nama sve vrijeme pratili komentari i neko je započeo niz tih veoma šaljivih komentara koje kasnije kada smo čitali bili smo potpuno oduševljeni. To se samo negdje nekako nastavilo, a sve je bilo vezano za činjenicu da ja mogu mnogo dugo da pričam i da tu imam beskrajnu energiju i kondiciju. I onda su krenule šale i šale i to je otišlo u beskraj, ali onaj vrlo pozitivni beskraj. Marko me na kraju ubedio da otvorim TikTok i da to može biti pun pogodak, što se na kraju ispostavilo kao pun pogodak. Iako ja nisam baš preterano bio tip za te stvari, ispostavilo se na kraju da imam energiju za koju nisam znao da postoji da imam. A sve to dalje rezultiralo činjenicom da smo dobili čak i ozbiljne ponude da snimimo filmove zapravo o našim životima kroz koje žele da prikažu taj neki odnos između ljudi, odnosno odnos između nas dvojice od nule pa do nekog uspeha, što je meni vrlo, vrlo interesantno i što kaže, eto, vaš odnos je filmski, iskoristite. Kažem, mnogo je tome doprinelo taj TikTok i društvene mreže, a ja na tome nisam bio preterano aktivan, međutim, sada shvatam da je to bilo greška i što kaže, ako ne znaš šta će biti u modi i šta će biti dobro, pitaj mlade ljudi. Ja njega nisam pitao na vreme, ali sam ga na kraju poslušao i to je jedna od stvari koju sam ja od njega naučio i za koju on apsolutno bio u pravu, a ja iz početka nisam. Ja ću ti reći, onog momenta kada me je Dražen Forgač pozvao i rekao mi za taj projekat Armagedon, u momentu kada je bila korona i kada je bila stvarno oskudica svih sportskih dešavanja, to je došlo kao jedno pravo osveženje, generalno za sport, a za naš sport je to bila bukvalno renesansa. Govorim najprije vezano za ovaj region. Nakon što se Marko istakao tu na Armagedonu i nakon što je uspio da ga osvoji, tada je krenulo mnogo pozitivnih stvari da se dešava za nas kao klub za Ahile, jer Ahile je bio mlad klub. Bio je moment kada su ljudi koji su bili u Ahilu otišli i napravili Fight Company i tako dalje. E sad, sve to zajedno je nekako doprinulo da svi dobijemo klubove u Srbiji koji treniraju u zaista dobrim uslovima. Sad, relativno skoro sam baš pričao o tome, mi praktično sada u Beogradu imamo nekoliko dobrih i u Novom Sadu, naravno, imamo nekoliko zaista dobrih klubova u kojima su uslovi vrhunski za trening. Znači, imamo fizički posmatrano sve ono što nam je potrebno da proizvedemo jednog stvarno dobrog borca koji može da se podigne na svjetski nivo. Ono što nama nedostaje jeste možda još te sistemske podrške u nekom finansijskom smislu i većoj vidljivosti u medijskom prostoru, što vi ovdje u Hrvatskoj radite čini mi se mnogo, mnogo bolje od nas, jer to traje već godinama, a sve se to vezuje definitivno za Mirka Filipovića koji je postigao sve ono što je postigao recimo naš Novak Đoković, znači on je bio ikona sporta ovdje. Mi u borilačkom sportu to definitivno nismo imali, pre svega MMA. Ukoliko neko bude postigao u MMA sportu to, ja mislim da ćemo tada dobiti ozbiljnu sistemsku podršku, da ćemo tada dobiti ozbiljnu vidljivost i to konstantnu sistemsku u medijskom prostoru i da ćemo dobiti pune sale.
Kvalitet dolazi iz kvantiteta. Ovde kod nas je činjenica da moramo imati mnogo ljudi koje moramo da selektujemo da bismo došli do tog jednog ili trojice ili petorice. U svim našim klubovima, nažalost, još uvijek nema dovoljno ljudi da možemo da kažemo da je jedan klub dovoljan sam po sebi. Činjenica da smo mi danas ovde u ATT-u ili da neko iz ATT-a mora da ide da sarađuje sa drugim klubom ili da primi nekog u svoj klub, samo govori o tome da mi regionalno još uvijek nemamo dovoljno ljudi prosto koje smo odabrali, koje smo selektovali i koji su ovome posvetili život da bismo svi zajedno negde mogli da se podignemo na viši nivo. Saradnja je dobra, ja imam jako dobru saradnju i sa Fight Companyem i sa CDS-om i sa Sekutorom, sa nekima manje ili više sarađujem ili kontaktiram. Imamo jedan mladi klub, MMA klub Fanatik iz Smedereva, koji dole čitavu jednu plejadu klinaca koji su stvarno dobri. Mi dobro sarađujemo, dobro komuniciramo. MMA scena u Srbiji se polako diže, ali je sve to još uvijek nedovoljno i još uvijek je proces da dođemo do tog jednog koji će nam zapravo otvoriti sva vrata. Da li će to biti Marko, on definitivno ima potencijala i od mladih boraca, njegovih godina ili mlađih, on je definitivno postigao više i to niko ne može da kaže. Gde su njegovi krajnji dometi, to ne može niko od nas da zna. Jedina stvar koju znam jeste da ćemo nastojati da kroz inostrane kampove i konstantno usavršavanje nas kao trenera i njega kao borca pokušamo da postignemo sve ono što se sada dešava na svjetskom nivou i da otvorimo vrata i njegovim drugarima i klubskim kolegama, ali i svima onima koji iz Srbije, iz regiona, prosto čeznu za tim da budu na nekom višem nivou. Očekuje nas jedan veliki MMA event, pravi spektakl, Zagrebačka arena, verovatno će biti hiljade i hiljade ljudi na tribinama. To je poseban izazov za svakog borca, nešto od čega svi mi zajedno imamo veliku tremu, zato što pred tolikom publikom, naravno, i ljudima koji će verovatno biti velika podrška Marku, jer se ovde očekuje da bude jako podržana strane publike, ovde nas praktično doživljavaju kao da smo domaći. To je i velika odgovornost i samim tim sve ono što pripremamo veoma pažljivo i ništa ne prepuštamo slučaju da bi ta izvedba bila perfektna, ako se tako može reći. Ono što ja stalno napominjem kada je tako velika scena u pitanju, izuzetno je teško i u organizacionom smislu napraviti tako nešto da nema određenih propusta, da dobije podršku apsolutno svih i da podigne svest ljudi o tome koliko je bitno da tog dana svi nekako budemo kao jedno. Jer to je jedini način praktično da postignemo to da se ovaj sport digne na viši nivo. Često je bila polemika oko toga da li će se Marko boriti protiv regionalnih boraca ili neće. Ja sam rekao da nama to može kratkoročno igrati nešto. Ako posmatramo određeni meč i određeni event, to definitivno može dodatno uticati na to da se publika motiviše da dođe. Međutim, posmatrajući širu sliku i činjenicu da nas nema dovoljno, kao što stalno ističem, i da mi moramo prosto da sarađujemo, ja sam rešio da krenemo tim putem da Marko ne radi protiv regionalnih boraca, nego da nam regionalni klubovi i borci zapravo budu baza za dalji napredak i da možemo da se podignemo na nivo, da možemo da odgovorimo svim najvišim onim zahtjevima ovog sporta na svetskom nivou. Znači da pobedimo nekog vrhunskog borca na svetskom nivou, da možemo da se pojavimo u UFC-u kao najvećoj svetskoj organizaciji i FNC nam definitivno sada pruža priliku da osjetimo sve ono što se dešava na najvećoj svetskoj sceni. Ono što će biti zadatak FNC-a, što će biti izuzetno teško, o čemu stalno pričam sa Draženom Forgačom, jeste izvući sve ono što je kvalitetno, izvući te ljude, podići ih do tog nivoa, jer je to stvarno ozbiljan proces koji traje godinama i zapravo napraviti selekciju onoga što je najbolje i kasnije to što je najbolje gurati u pravom smislu te reči, da može da se vidi u medijskom prostoru, u svim medijima, da ga ljudi prepoznaju, da dobije sponzore i da praktično od toga kasnije može da živi, da kaže ja definitivno imam sada ne samo neke ideološke motive da se ovim bavim, nego imam i materijalnu potporu da ovo može predstavljati moj život. To će biti zadatak FNC organizacije i zapravo svih organizacija koje se pojavljuju i koje su u usponu, da tim mladim borcima, ljudima koji zaista valjaju, pruži tu finansijsku potporu da od toga mogu da žive kao da je to njihovo zaista životno opredeljenje. Ne treba zaboraviti da oni u tim godinama praktično još uvijek i ne znaju
da li će se time dugoročno baviti ili da li će se baviti celog života, ali ako osete tu vrstu sigurnosti i činjenicu da im ova organizacija predstavlja platformu za podizanje popularnosti koja im svakako prija, ceo taj sistem može doprineti tome da mi sutra dobijemo jednog takvog borca koji će nas sve predstavljati. Pozivam sve da 28.5. dođu u Zagrebačku arenu i podrže jedan pravi spektakl. Nemojte tražiti izgovore da tog dana budete na nekom drugom mestu, jer verujte mi da će se ova organizacija samim kartom, kao i svi borci koji će se na tom kartu naći, učiniti sve da ovaj event zapamtite za navek. Vidimo se 28.5. tamo, nemojte biti lenji, nego trkom Zagrebačku arenu.